Reč ima narodni poslanik Milorad Mirčić. Pa ovde je rasprava o veoma bitnim zakonima. Jedan od tih zakona je zakon o javnim nabavkama. U stvari, kako su to pokušale kolege da predstave, 2012. godine osmišljen taj zakon, trebao je po tvrdnjama tadašnjih čelnika Srpske napredne stranke, trebao je da donese uštedu od najmanje 400 miliona evra godišnje. Taj zakon je 2015. godine pretrpeo izmene i rekoše da te izmene u stvari nisu neke značajnije osim onoga što se uklapa u evropske standarde. Međutim, u međuvremenu proteklih nekoliko meseci direktor Državne revizorske inspekcije je rekao otvoreno i javno da je rak rana kada je u pitanju finansije i kada je u pitanju malverzacije upravo zakona o nabavkama. I to su utvrdili od lokalnih preko pokrajinskih do republičkih nivoa vlasti. I to imate svedočenje izjavu čoveka koji je odgovoran i koji se razume u to. I ne bi to bilo čudo toliko da i dalje se ne tvrdi da javne nabavke su nešto što je transparentno. A onda, kako vi to kažete, mi srpski radikali o prošlosti, a vi o vašem Đilasu za koga plaćate alimentaciju i našem Bastaću koga ne vadite iz usta, da ne kažemo da ipak nešto se pojavilo posljednjih godina, a to je da javne nabavke najmanje su transparentne. Ako se gleda na nižem nivou finansijskom, onda može tu da se progleda kroz prste i da se kaže izloženo je javnost i transparentno je, ali kada se gledaju veći poslovi finansijski, po finansijskom obimu, Boga mi, tu ste se dosetili nečega što ranije nije bilo toliko zastupljeno, iz kojih razloga nije bitno, a to su te direktne pogodbe. Direktne pogodbe isključuju raspisivanje konkursa, odnosno tendera za javne nabavke. I ima u zakonu izdefinisano, javne nabavke se ne raspisuju kada je u pitanju odbrane i bezbednost, civilna odbrana, civilna zaštita, sprečavanje opasnosti i tako dalje, i kada je u pitanju kreditor koji propisuje uslove, pa i uslove o javnim nabavkama. Ali šta se desilo posljednjih dana? Posljednjih dana sami sebi ste kontradiktorni. Srbija je zadužila se, kako smo to obavešteni, za kreditnu liniju koja će biti u funkciji izgradnje Moravskog koridora. Srbija će koristiti taj kredit, a neposrednu pogodbu vlada Srbije, a to je verifikovani parlament, napravljena je sa Behtelom. Sami sebi ste kontradiktorni. To su velike nabavke, to su ogromne svote novca. I kako više da se veruje bilo šta, i čak i u dobronamernost, kada vi svojim postupcima sami sebe negirate. Mi imamo ovde situaciju da Srbija se zadužuje za 110 ili 20 km autoputa, a pri tome direktnim sklapanjem ugovora sa američkom kompanijom isključuje sve mogućnosti kada su u pitanju javne nabavke. Čak ste doneli ovde lex specialis za Behtel, što će dugo, dugo vremena biti predmet analize. Iz više razloga. Prvo, iz razloga što je to negacija zakona, važećih zakona u Srbiji, a drugo, iz razloga što će se baviti svi, pa i istražni organi, sa tim da li je moguće da je tu vezana i korupcija, mito i korupcija. Protiv koga se borite? Uporno se borite tako što stalno da imate neke dopune za korupcije. Evo o čemu se radi ovde. Ovde se radi o sledećem. Vi i naše tvrdnje, koje su bazirane na činjenicama, negirate tako što kažete nisu u pravu srpski radikali, nije se direktno vršila pogodba i nije bilo namenjeno Behtelu.
Pogledajte, gospodo, šta ste uneli u zakon lex specialis. Uneli ste odredbe da firma koja može da bavi se izgradnjom autoputa Moravskog, takozvanog Moravskog koridora, treba da ima reference. To je da jugoistočnoj Evropi do sada je radila poslove na finansijskom nivou, pa ste napisali, samo je Bechtel taj koji je radio u jugoistočnoj Evropi. Pa ste napisali da ta firma ima još neke reference, samo Bechtel ima te reference. Pitate se, prosto ste iznenađeni, kako to domaće firme nisu, nasrano ovo nesuvislo obrazloženje koje smo sinoć čuli od predsjednika vlade, da domaće firme imaju previše posla, pa da ne mogu to da stignu. Na čemu smo mi insistirali, bolje i da radi domaća firma, pa i neka rokovi se malo prolongiraju, nije to toliko velika šteta, kolika je šteta tako što domaće firme neće umeđu vremenu steći reference i ne mogu biti konkurentne drugim firmama koje konkurišu za izgradnju autoputeva u Srbiji na osnovu kreditnog zaduženja iste ove Srbije. To je suština. Možete vi da tražite koje god hoćete modele, kao što ovde opravdavate, vidim da ovde opravdavate postojanje kockarnica, kladionica, sportskih kladionica, to je prosto za neverovati. Umesto da ste protiv toga, da kažete država ima, mora imati apsolutni monopol kada je u pitanju kladionice, kockarnice, sportske kladionice, vi suprotno, vi želite dobitnike da oslobodite poreza koji je obavezan da plati državi i hvalite kako je to sad dobro što je podignut taj nivo na 100.000, a nije 11.000. Treba i na 1.000 dinara da bude porez. O čemu vi pričate? Kladionice, kockarnice, to vam je mesto gde se pere novac. Kada je u pitanju javne nabavke, odnosno kada je u pitanju privredna društva, vi ovde imate predlog da se akcije mogu povećati sa 3 na 5%. I odmah navodite primer, informativna tehnologija. Pa čekajte ljudi, pa zar ste se svi podredili toj informativnoj tehnologiji? Predsednik vlade kaže budućnost je u digitalizaciji, IT tehnologiji i sve je podređeno tome. Pa nemojte tako. To su konsultantske usluge stranim kompanijama. Pa nije to bazično vlasništvo Srbije. To što se ostvaruje profit od milijardu, zamislite koliko vlasnik ostvari profita na osnovu angažovanja pameti u Srbiji. Ali vi ne razmišljate o tome, baš vas voli briga. Vama je bitno da toliko medijski bar pratite taj trend digitalizacije. Što se tiče javnog duga, vi ovde imate nešto što je treba javnost da zna, vi uvodite strane pravne subjekte da mogu da trguju sa hartijama od vrednosti. Vi najavljujete, gospodo, da će budućnost Srbije biti u tome što će plasirati hartije od vrednosti i na taj način donositi novac, puniti budžet i podmirivati obaveze koje ima. To je vam pamet. Očekuje nas velika svetska kriza, to svi najavljuju, a vi se igrate sa vatrom. Drugo, kada je u pitanju podizanje kredita od strane lokalne samouprave, šta ste vi ovde predvideli? Predvideli da to bude centralizovano u smislu da Ministarstvo financija ima uvid u sve eventualne potencijalne kreditne aranžmane lokalnih samouprava, što je dobro. To je dobro. I to mora jednom da se uvede. Mora da postoji taj red. Ali šta je velika greška? Kažete ovde u ovoj odredbi izmjena i dopuna zakona, ako u roku od 30 dana Ministarstvo za financije, odnosno vlada, ne da odgovor lokalnoj samoupravi, smatra se da kredit nije ili aranžman nije odobren. Pa to je vam pamet. Pa valjda treba u roku od 30 dana ili već koliko ste odredili da se da odgovor jasan i kad se kaže da ne može da kreditno se zadužuje, da se obrazloži zbog čega ne može ta lokalna samouprava da se kreditno zaduži. Ovde mislimo na ove međunarodne kredite. A ne, 30 dana ćutite i to se podrazumeva, a niko ne zna zbog čega ta lokalna samouprava. Pa onda imate grad Kragujevac, to vam je rupa bez dna. Onaj Tomin, rasipni, šta ga boli briga. Ko porodica Raspućin, samo razbacuju. Vi punite budžet, on radi šta god hoće.
diskriminacija među lokalnim samoupravama. Slažemo se da je centralizacija, da je kontrola od strane Ministarstva financija, ali ne tako, ne taj na taj način što će Kragujevac i dalje biti privilegovan nama iz nepoznatih razloga. Valjda vi podmirujete neke svoje račune, a to će platiti budžet Srbije, to će poreski obaveznici, šta vas boli briga. Bitno je mir u kući. Držate onoga tutomraka u 1000 kvadrata, da se razmeće sa onom njegovom umetnicom, sinu dati grad, malo li je, stvorili ste novu dinastiju Nikolić. Imali smo Obrenoviće, Karađorđeviće, sad imamo Nikoliće. Ni Karađorđevići tako ne žive raskolašno kao ovi. Morate da uvedete red, mora se da se zna. Ne u ime građana Kragujevca, da se uvek pokrivate sa interesima građana Kragujevca. Ono što je veoma interesantno, kad pogledate hronološki, najviše je predloga u izmenama i dopunama sprečavanje pranja novca. A sve više se pere novac. Pa Evropska unija to radi. Pa to je valjda vama jasno. Njoj Srbija i ovaj region služi da bi prali novac. Svaki veliki posao zasniva se na mitu, korupciji i pranju novca. I to oni iznose u svojim izveštajima. I to navode kao jedan od većih minusa kada je u pitanju Srbija i sigurnost finansijskog poslovanja u Srbiji. A to je prisutnost, sve veća prisutnost korupcije. Odakle ta korupcija? Iz te Evropske unije. Mi, srpski radikali, ne možemo da glasamo za ovako nakaradne izmene i dopune zakona. Zahvaljujem.